Dobar dan, hvala vam puno što ste nas ugostili u vašoj radnoj sobi. Impresivan prizor ovih pehara u vašoj radnoj sobi, pa nas zanima da malo prokomentarišete kakav je osjećaj sad nakon završene karijere kada pogledate u sve to. Prvo, iskoristio bih priliku da vas pozdravim sve, da vam se zahvalim što ste zapratili znači, naše društvene mreže i naše stranice, kako na Facebooku, Instagramu, tako i na YouTubeu, naš kanal. Veliko mi je zadovoljstvo što sam vas ugostio. Prizor jeste impresivan, karijera je, rekao bih, bila dosta uspešna, ali okrenuli smo se nekim novim stvarima, novom poglavlju, zbog toga nam znači vaša podrška, vaša mišljenja, ćete vidjeti kako to izgleda, sa čime se sada bavim. Košarkašku karijeru ste završili prošle godine i doneli ste odluku da potpuno promenite vaše zanimanje. Dakle, prešli ste iz jednu u drugu krajnost. Kako ste doneli uopšte tu odluku? Pa prvo, košarkom sam se bavio izuzetno dugo, znači krenuo sam trenom sa 6 godina, malo da vas uvedem u neku priču kako je došlo od te odluke, tako da sa 6 godina sam krenuo da se bavim košarkom i profesionalno sam krenuo da igram od 17. do 30. Tako da sam odigrao 13 profesionalnih sezona. Nažalost, odluka da se prestane sa košarkom nije bila planirana. Splet okolnosti je doveo do te odluke posle nekih povreda u Minhenu i jedne sezone u Japanu. Sam doneo odluku da završim sa košarkom, prevashodno zbog nekog svog zdravstvenog biltena, a onda posle i zbog porodice. Doneli smo odluku da je najbolje da se vratimo u Srbiju i da pokušamo nešto novo. Tako da bilo je nekih nagađanja i pregovora sa košarkaškim klubom Partizan, međutim do dogovora nije došlo i jednostavno odluka da pređem u poljoprivredu je bila nekako prirodan sled. S obzirom da smo prve nasade lešnika digli u 2017. godini, došao sam na tu ideju da to bude od sada, odnosno od prošle godine, moja nova profesija i da se ozbiljno bavim tim. Priroda je definitivno jedan od najtežih protivnika sa kojima se borite, pa kažite mi kako planirate da iznesete sav taj teret koji svakako i poljoprivreda nosi, a apsolutno je drugačiji u odnosu na košarkaški. Prvo, za sve neke buduće poljoprivrednike ili one koji se kolebaju da li da se bave tim ili koji nemaju dovoljno hrabrosti, hteo bih da kažem da iz mog ugla gledišta jeste da je priroda, odnosno da je poljoprivreda jedna od retkih zanimanja gde zavisite najviše od svog rada. Znači, zavisite od svog rada i od prirode. Ukoliko smanjite rizik od neuspeha, isprovedete sve agrotehničke mere u zavisnosti od kulture sa kojom se bavite, postavljate, šta znam, protivgradne mreže, sisteme za navodnjavanje i tako dalje, sve što treba da se odradi. I ukoliko ste tome posvećeni, imate veliku šansu da uspete. Znači, ukoliko se ispoštuju sve agrotehničke mere i u zavisnosti od kulture kojom se bavite, može da se uspe, može sve da se iskontroliše, tako da u suštini u poljoprivredi i voćarstvu čovek mnogo zavisi od svog rada i zato sam se opredelio da posle košarke baš poljoprivreda bude moje zanimanje. Za kratak vremenski period, dakle kroz nekih godina danas ste uspeli zaista impresivnu hektaražu da obradite i da posadite, pa recite nam nešto više o tome. Koje su sorte u pitanju, koja je hektraža i zašto baš eto, da vam lešnik bude prosto osnova? Pa, znači, kao što sam već rekao, od 2017. smo u lešniku, trenutna površina negde firme je blizu 80 hektara. Lešnik je noseća voćna sorta gde smo se opredelili za italijanske sorte Tondi, kao i za klupsku sortu lešnika Tonda Francescana gde smo sadnice nabavljali od
rasadnika Leska iz Dobrića, koji je potpisao znači, ugovor sa institutom u Peruđi. Također smo bili gosti instituta u Peruđi, baš zbog nekih dozvola koje smo trebali da dobijemo i ugovora koje smo trebali da potpišemo da bi mogli da sadimo tu novu sortu Tondo Francescano. Što se tiče ostalih sorti, znači prisutne su to Tonda Gentile, Della Langhe. Ušli smo takođe u proizvodnju maline. Imamo na nekih, rekao bih, malo više od 5,5 hektara sortu Enrosa Diru. To je klupska sorta maline, takođe poreklom iz Italije. Uvoznik je Floriva iz firma Floriva. Sadnice su kontejnerske. To je sorta koja je nepoznata, rekao bih, u našem tržištu, ali zadnjih 2-3 godine najbolja sorta maline u Evropi. Tako da smo se opredelili da radimo nešto što je atipično za naše podnevlje. Gledali smo da radimo nešto što nije prisutno u Srbiji, pogotovo zbog plasmana. Mislim da je sortiment maline izuzetno star u Srbiji, da se ljudi bave sortama koje su bile popularne pre 15-20 godina, tako da opredelili smo se da pratimo ono što se radi u Evropi i ono što je traženo u Evropi. Tako da iz tog razloga smo doneli odluku da radimo sortu Enrosa Diru i pored toga imamo nekih hektara maline Heritage Polana. Treća voćna kultura je kruška, trenutno nasad jeste na nekih 18 hektara. Tu smo sadili znači, sorte Viljamovka i Carmen i imamo nešto Abate Fetel. Iz moje tačke gledišta rekao bih da je Viljamovka najzahvalnija sorta kruške za sadnju i pored toga što će svi pokušati da vas ubede da je Carmen koji je izuzetan za plasman u Rusiju ili Abata Fetel najbolja sorta kruške verovatno, moje mišljenje da je Viljamovka izuzetno zahvalna, ima određenu konstantu gde možete da znate šta da očekujete u berbi. Koristi se kako u konzumu, tako i u preradi, širok spektar u preradi što od domaćih destilerija, tako da i do firmi koje prave sokove. Potražnja je velika na našem tržištu, tako da to su tri sorte koje radimo od kruški i imamo jedan hektar trešnje koji smo, rekao bih, digli onako pomalo eksperimentalno pre 3 godine. Sledeće 2022. očekujemo prvi ozbiljan rod, u pitanju su sorte Burlat i Regina, ono što je traženo na tržištu, pa vidjet ćemo kako će sve to proći, a vi ćete sigurno imati rezultate koje smo mi napravili i moćete da pratite sve što se dešava. Pored toga ste se opredelili za ratarske kulture, to je nešto takođe novo kod vas i to od kraja ove sezone, pa nam recite nešto o tome koje ste sorte posadili i zašto baš da ste prešli na ratarsku kulturu? Pa prvo, ratarstvo nije bilo planirano u našoj proizvodnji. Desilo se spontano iz prostog razloga što mi nismo stigli da posadimo sve naše površine pod voće. Da postavimo navodnjavanja, da ti nasadi budu reprezentativni, da izgledaju onako kako, što se kaže, standardi voćarski nalažu. Tako da smo se opredelili da određenu površinu stavimo pod ratarstvo. Trenutno tu imamo negde oko 30 hektara pšenice. Na 20, rekao bih, 5-6 hektara je sorta Avenue, francuska visokorodna sorta. A na ostatku je agromarketova Solindo pšenica. Opredelili smo se iz prostog razloga što prvi razlog, kao što sam rekao, je nismo stigli da spremimo sve i da posadimo voće, a opet ratarstvo je izuzetno profitabilno, znači ono što sadite ove godine, već sledeće godine skidate, ubirate plodove, tako da ratarstvo jeste igra velikih brojki, zarada je veća onda kad čovek ima veću površinu, ali može da bude interesantna i za male poljoprivrednike, rekao bih za poljoprivrednike od nekih 5 hektara može da bude interesantno kao vid prihoda. Tako da to je jedini razlog što smo mi ušli u ratarstvo. Mislimo da ste podstakli mlade poljoprivrednike da započnu eto možda neku novu epohu u njihovim životima.
Načuli smo i da ste pomogli razvoju zapadne Srbije, obzirom da se svi vaši nasadi nalaze na Pocerini. Svakako smatramo da je to jako bitno za našu državu, pa eto čisto ako možete kao neki poticaj svim mladim ljudima koji planiraju da počnu se bave poljoprivredom. Pa prvo, moja odluka je bila da neki novac i kapital koji sam stekao igrajući uložim u zemlju, kupovinu zemlje, pravljenje jedne ozbiljne i velike firme u poljoprivredi, tako da teško je ubediti ljude, ali mogu da se daju neki savjeti, mogu da se daju neki konkretni primjeri kroz koje sam ja prolazio. Mislim da je voćarstvo grana koja je možda u blagom padu u Srbiji, da ljudi odustaju od voća, a odustaju iz prostog razloga što jednostavno uzgoj voća nije jeftin, voćarstvo jeste profitabilno, to i u knjigama možete da nađete da se jedan hektar voća tretira kao 10 hektara u ratarstvu, takvi su i prihodi, ali mislim da je za mlade ljude izuzetno interesantno, da smo već doveli par investitora u zapadnu Srbiju, pogotovo u moj taj pocerski region, da kupe zemlju, da dignu nasade, da uđu u voće, interesantno iz prostog razloga što može da bude i core biznisa i side biznis. Jednostavno zavisi kako gleda investitor koji ulaže, znači može da bude profesionalno zanimanje koje može da se radi na većim površinama, može da bude i neko, rekao bih, usputno zanimanje koje može da se radi onako kao dodatni prihod na 1, 2, 3 hektara, tako da sve zavisi šta mladi ljudi žele. Ovom prilikom bih ih pozvao da svoj, što se kaže, kapital, novac ulažu u zemlju, ulažu u poljoprivredu. Jedan prost primer jeste koliko zemlja svake godine dobija na vrednosti, to možete da čitate verovatno, jeste da, na primjer, pre 15 godina, upoznao sam čoveka prošle godine, on je pre 15 godina za otprilike istu sumu kapitala kupio nekih 1000 hektara u Vojvodini, a ove godine u roku od godinu dana ja sam za tu sumu kupio bezmalo 80 hektara i formirao ekonomiju. Tako da otprilike vidite koliko cena zemlje skače, to onako prolazi neprimetno kod nas, ali broj ljudi koji žele da se bave poljoprivredom je sve veći, ljudi žele da idu iz grada, žele da se posvete prirodi, da se bave poljoprivredom, ja ih pozivam da se bave voćarstvom, ratarstvo nije zahtevno, ali jednostavno voćarstvo je grana koja trenutno u blagom padu, a izuzetno interesantno, voćarstvo je živa stvar, znači možete da se bavite bukvalno na dnevnom nivou sa tim, može da vam bude hobi, tako da ljudi, preporučio bi, znači, ulazak u poljoprivredu, posavetujte se i drugima, poslušajte mišljenja drugih. I ja sam pratio primere drugih ljudi kojima je poljoprivreda core biznis, tako da u ovom trenutku ne može, što se kaže, da se izmisli topla voda, treba čovjek da bude dovoljno inteligentan i da prati pametnije od sebe i da prati njihove korake, tako da time sam se vodio i ja i to je razlog što sam u poljoprivredi. I kao jedna jako mlada firma odajete utisak i ujedno i ozbiljne firme. Koliko imate zaposlenih? Trenutan broj zaposlenih je 11, taj broj će se širiti. Gledat ćemo da naši ljudi iz firme budu okosnica firme, jer ljudi su kapital, ljudi su to što čini firmu. Bez obzira koliko novca planirate da uložite u neki posao, na kraju će se sve svesti na to da li imate kvalitetne ljude, da li imate ljude koji veruju u vašu ideju ili ih nemate. Bez ljudi nemoguće pokrenuti posao. Izuzetno smo zadovoljni našom grupom ljudi trenutno. Od aprila sljedeće godine planiramo da otvorimo još nekih 8 do 10 radnih mesta i da polako firma poprima obrise u svim strukturama poslovanja. Što je baš zanimljivo da jedna cela porodica učestvuje u nekoj izgradnji vaše ideje. Pa mislim da je porodica je ključ uspeha u svemu, pogotovo u mom primjeru kada sam krenuo se bavim košarkom, pa sada i poljoprivredom, neka neizmerna i velika podrška koju sam uvek imao od najužih članova je jako bitna i od vitalnog značaja za uspeh tih nekih malih i srednjih preduzeća, tako bih rekao. U rad firme su uključeni i roditelji, i sestra, i svako je dobrodošao ko želi da pomogne, da bude član firme.
Tako da meni lično mnogo znači njihova podrška. Jednostavno bez toga ne bi bilo moguće trenutno baviti se nekom ozbiljnom poljoprivredom, kako zbog znači funkcionisanja firme u određenim strukturama, tako i u tom nekom, da kažemo, radu. Koliko planiraju ulazak u poljoprivredu, njihov svaki korak bude isplaniran do najsitnijih detalja, da imaju oslonac. To je najbitnije, jer u ovom trenutku da se čovjek upusti sam u neko poslovanje i u ozbiljne investicije, mislim da bi bilo izuzetno teško. Nedavno ste potpisali i ugovor sa firma Lukovom, koja je švajcarska firma. To je zaista jako velik uspeh. Pa jeste, firma Lukova d.o.o. je prisutna već duži niz godina na našem tržištu. Trenutno jedna od vodećih firmi u otkupu svežeg voća i izvoza za Evropsku uniju. Izuzetno velika, ozbiljna firma, a mi kao jedna mlada firma u naletu smo gledali da probamo da privučemo ozbiljne partnere. Tako da to je razlog naše saradnje, pogotovo to je firma koja znači može da otkupi velike količine voća, što je nama izuzetno bilo bitno, jer čak ni određeni marketi u Srbiji ne mogu da se bave otkupom maline na veliko, znači pričamo o nekoj tonaži oko 150 do 200 tona godišnje. Tako da firma Lukova nam je dala tu stabilnost, potpisali smo ugovor sa njima do 2026. Ugovor stupa na snagu od sljedeće godine i od prve berbe. U dogovoru s njima širit ćemo naše nasade maline i verovatno ćemo napraviti jedan veći projekat u sadnji ribizle, crvene i crne. Gledali smo da imamo jaka partnerstva. Lukova je trenutno možda naš najveći i najjači partner, posle toga bih izdvojio još kompanije Timac Agro, francuska firma koja posluje isto u Srbiji na polju đubriva. Rekao bih da su to najkvalitetnija đubriva koja možete naći na našem tržištu. Kompanije OZ Zaleska, koju sam već pomenuo, Floriva, malo smo poslovali sa Agromarketom, ali bih izdvojio znači ponovo Lukovu i Timac kao naše najozbiljnije i najveće partnere. Milane, mi smo nedavno pozvali sve vaše pratioce da prosto isprate ove sve naredne priče koje ćemo postavljati i obećali smo im serijal sa vama gdje će vam oni direktno postaviti pitanja, a vi ćete odgovarati na njih. Pa eto, čisto da ih pozovete ovom prilikom, da iskoristimo da ih pozovete da postave vaše prosto pitanje koje ih najviše zanima. Pa ljudi, iskoristio bih priliku znači da vas pozovem da nastavite da pratite naš rad, naše stranice, da pitate sve ono što vam je interesantno, što vam je zanimljivo, da pitate zašto smo se odlučili za neku voćnu vrstu. Mogu da podelim nešto što sam ja prošao u posljednjih 2 godine sa tim voćem, tako da pozivam vas znači da postavljate pitanja, da budete prisutni, da gledate, da jednostavno pratite naš rad, a onda neko od vas možda bude i naš kooperant u budućnosti i da napravimo određenu saradnju. Milane, hvala puno na vašem izdvojenom vremenu i eto, gledamo se opet uskoro. Hvala vama, vidimo se brzo. Pozdrav. Prijetno.